Vi čekate ili šta? Nema, je u boksu, dečim boksu. A, u bokse? A kad ste se porodili? 30. 30. I vi? Da. I kako je bilo? Dobro je bilo. Super. Samo beba je sad malo mala, pa... Aha, pa... Malo šta je muž... Muško? Dečko. Tečko? Dečko. Koje je po redu? Drugo. Drugo. A ovo prvo? Devojčica. Devojčica? Da. A, pa vi ste onda lepo krenuli. Dosta je. Dobro. I kako za Novu godinu? Pa, dobro. Tu ste bili? Da. Ha? Da. Jeste mogli bar nešto malo da, da ustanete ili... A, da. Je li tako? Da, super. Je spremljen program bio? Jeste, i pohvala za osoblje. A, jesu. Je li došao srećni tata Petao da čestita? Naravno. Novu godinu, je li tako? Da. Kako se zovete? Jasno. A beba kako će se zove? Vuk.